Zdravo, dragi moji. Danas sam mojim momcima pravila slane štapiće i štrudlu sa kremom. Štapići su fenomenalni, mekani, bolji nego iz pekare, a štrudla je bila onako baš dosta puna krema, tako da je bila izuzetno ukusna i sočna. A ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. U vanglu sam sipala malo brašna. Pripremila sam oko kilogram brašna, dodala sam 2 kašičice soli, dodala sam 250 ml jogurta, dodala sam 250 ml mlake vode i 150 ml ulja. A od ovih 250 ml vode uzela sam malo da bih aktivirala kvasac. Zamesila sam vrlo jednostavno testo. Evo, vidjet ćete, dobro sam ga samo izradila na stolu. To je jako važno da bude ovako glatko i fino. Kada to uradim, stavit ću ga u vanglu. Evo vidite. Malo ću ga premazati uljem. I pokriću ga, ostavit ću sat vremena da odmara. Posle sat vremena opet ću ga staviti na sto. Od ove količine testa napravit ću 10 loptica, tako da ću napraviti 10 slanih štapića, a od preostalog testa ću napraviti jednu štrudlu sa kremom. Možete koristiti bilo koji krem koji imate. Ja sam ovdje imala neki, kupila sam u prodavnici, pošto su ga momci slabo jeli, ja sam ga onda stavila u štrudlu. I onda to uvek upali i pojedu. Evo, sada ove kuglice ostavljam 10 minuta da odmore, lakše će se razvaljati testo. Obavezno ću sto premazati uljem, samim tim će se malo testo i namastiti, a ujedno i laganije ovako razvlačiti, što tanje, onako neki elipsasti oblik sam razvaljala. Već su mi onako prsti masni od ulja, tako da sam to potapkala tako to testo i napravila ovako jedan valjak. Ređat ću na pek papir. Štapiće sam pravila kolika mi je dužina pleha. Tako ću nastaviti jednostavno da radim dok ne složim svih 10 štapića jedan do drugog. Testo je zaista izuzetno elastično i mnogo se lepo radi sa njim, evo kao što vidite. Zaista fenomenalno. Kada sam sve štapiće napravila, evo vidite, ovako sam ih poređala, premazala sam ih vodom, najobičnijom vodom. Onda ću ih prekriti kesom i krpom i ostavit ću bar 30 minuta da odmaraju. A za to vrijeme, za tih 30 minuta, napravit ću i preliv slani koji će mi trebati da popraskam štapiće. Evo, stavljam 2 kašike brašna, 1 kašiku soli i razredit ću sa malo vode da dobijem onako testo gušće nego za palačinke. Kao što sam napomenula, dok se štapići odmaraju, ja ću napraviti i štrudlu. Razvaljat ću testo najjednostavnije koliko može i rasporedit ću ovaj krem. Ja ću da stavim sve ovo što imam i lagano ću premazati.
eno, već u pozadini vidite rerna se greje, tako da čim budem završila ovu štrudlu stavit ću štapiće da pečem. Ja sam ovako malo to ušuškala da ne curi previše ovaj krem, ali kao i svaka štrudla dešava se da negde malo pukne, procuri, ali sve je to normalno jer bez dovoljno fila nema dobre štrudle. Bilo da stavite pekmez, krem, orahe, mak, znači oskudna štrudla sa filom, oskudan i ukus. Evo, sada ću staviti ovu štrudlu na pek papir i odložit ću sa strane, neka i ona odmara dok se štapići peku. Evo, štapići su spremni za pečenje, neću ih premazivati uopšte jajetom, samo tako. Pred kraj pečenja prelivam ovaj slani preliv i vratit ću još jedno 5 minuta možda. Vodite računa da ne prepečete štapiće, to je vrlo, vrlo važno. Evo, posle možda 5 minuta, sada sam nauljila malo ruke i potapkala štapiće jer ovde nemam četkicu da bih to premazala. Vi možete normalno četkicom, ja sam ovako, evo, ostavila sam ih sa strane malo da se prohlade i odmah ću sad staviti i štrudlu da pečem. Malo sam je premazala uljem, izbuckala da ne popuca, ili ako bude popucala, popucat će što manje. U svakom slučaju ide na pečenje. Evo, štapići su fenomenalni, već se vidi i dok odvajam koliko je to divno testo i koliko su štapići meki. Evo, i štrudla se ispekla, običnom vodom sam je premazala, ukrila da malo omekša, pa ću i nju da sečem. Evo, ja ovdje imam jedan predivan tup nož, tako da ću da isečem nekako ove komade, ali ok, dobro, uspela sam. Evo vidite, fenomenalna je, onako kad se jede baš curi, odlično je to. Malo sam ih posula šećerom u prahu, mada moj sin to ne voli nikako, ali ajde da je dobro. Evo, kao što vidite, sve je super. Nadam se da će vam se dopasti, isprobajte. Nama se jako dopalo. Sljedeći put se vidimo u mojoj kuhinji. Puno vas pozdravljam.